Ovo mu je, ako ne grešim, prva sezona u ekipi Rudara. Stigo iz Rudeša, čitao svoju karijeru, dakle proveo u Hrvatskoj do sada. Slobodan udarac je za Steau. Momčilović, još jedno poznato ime, mogli bi se slobodno reći, Marko Momčilović, bivši fudbaler Javora, dugogodišnji. Izbačena lopta sada od strane Pišeka. Pozadi još jedan Momčilović i Planić. Morajš, kraj lopte, rekao sam još jedan Portugalac, odnosno, pardon, Brazilac, ne Portugalac, Junior Morajš. Ponovo lopta ide ka njemu. Traži prostor za centar šut, još jedan veteran, dobar dribling Juniora Morajša. I to bilo loše uopšte, 1-0. 1-0, četvrti minut, vodi Steaua. Odličan početak. Mislim da je tamo najviši u skoku bio Džaka ili Man, jedan od njih dvojice, možda i futbaler sa brojem 98. Sačekat ćemo još koji trenutak, Denis Man. Ipak mislim da se radi o njemu, još jedan 19-godišnjak u ovoj postavi. Dobar centaršut, isplatilo se sve to što je nekako muljao tu loptu na drugoj strani. Rekao sam Morajš, a onda je Man bio jako dobar u skoku i Steaua vodi. Kao što smo napomenuli, Steaua je zaista favorizovano ušla u ovaj duel.